Staj. Ne može se. Kad speva. Zimu. Ne vidi se dobro. Kako da speva, pogodio lad. Milane! Zamislite vi, vi ste malo došli. Kako je nama? Snimaj ti, brate. Ko sad? Da se dođe nešto desilo pa je tako. Kakav je crni. Kako da pomozi. A gdje si da spava da će usvršati mleto? Jo, što kad vi ste peo u vodu sad? Dok mi dođe čovjek, dođi ti. Jebote, telefon ovakav, daj neku sa boljom kamerom. Ja nemam bateriju, niti... Milane, daj telefon, tebi ekstra. Kamera nam treba požari, brate. Jebe se njemu, gledaj ga. Kako ga bude ristila hrava, gledaj ti. Pa to je muško, ne